U Pirotu 8 škola po 60, pa 400, 500 ima. Šta kažete vi, profesor? Zašto Šta ste... da kažem, evo, mi smo podržali akciju studenta, sve hrabriji od drugih? Pa mislim da smo mi pobedili strah i da smo rešili da zaista stanemo uz naše drage studente koji su A ovi drugi su u strahu? Ovi drugi su mnogi neodlučni, neki su stvarno u strahu, znači ima različitih situacija. Što se nas tiče, ova grupa je ovde na pravoj liniji, nadam se. I imate poruku koju? Poruka je da ipak trebamo ovo isterati do kraja. Ajde da vidim dalje. Evo jedne profesorke gimnazije, jeste jedina vi? Nisam, ja u gimnaziji nisam zaposlena, ja tamo radim po ugovoru o delu. Dobro, a gde su gimnazijalci? Ali hoću da vam kažem nešto, mislim da je pravo pitanje ne treba da postavljate nama, nego pitanje treba da postavljate kolegama koji nisu danas ovde sa nama. Pa ne mogu da uđem na čas. Pa dobro, možete da ih sačekati. Dobro, ali vi možete da ih pitate. Jer oni su verovatno zadovoljni svime i zakonima koji zakonom o osnovnom obrazovanju, srednjem obrazovanju, statusom prosvete u našoj državi, celokupnim sistemom. Pa eto, možda da čujemo i njihovo mišljenje, čime su zadovoljni. A vi? Koga biste pitali? Puno puta rečeno. Gde su kolege? Gde je Vuk Karadžić? Spava. Nema ga. Profesore? Spava. Isto sve, apsolutno, nema šta više se doda. Pa ima... Sve je već izrečeno, sve se vidi. Slika uvek govori više od reči. Jeste razočarani, ljuti? Ne, ja nisam. Ja lično nisam ni razočaran, ni ljut. Jeste vi razočarani, ljuti? Ne, nisam. Zašto bi bio ljuti? Ponosni? Pa jednostavno svako radi onoliko koliko može po sopstvenoj, da tako kažemo, slobodi, po izboru. Na kraju krajeva niko silom nikoga ne može naterati ništa. Tako. Ali suština je u tome da je jednostavno situacija jako nezgodna, pošto se mi nalazimo očigledno u vremenu bez poretka i sada postoji neka, da tako kažemo, tendencija da se vratimo u poredak, a to je uvek teško. Pirot je u debeloj drepci, spava. I pitanje je šta dalje raditi, da li se ljudi uopšte mogu probuditi. Mislim da ljudi vagaju šta bi bilo najbolje da radi. I sada zaista nije moguće da nekoga ubeđujemo bilo na koji način. Mislim da ljudi dobro razumeju situaciju i trenutak u kome se... Šta dalje, gde idete? Ovo sada, ovaj skup. Majete se? Pa ne, mislim da je to sada gotovo. Hoćete da obiđete škole? Ja sam predlagao da obiđemo sve škole i da to bude onako bez i buke, da bude tu jedna tišina gdje bi pokazali da smo spremni na dalje. I hoćete da prošetate ili ovo samo? Ne, zato što je jedna grupa ljudi smatrala da nas nema u dovoljnom broju i da su ljudi koji rade generalno dovoljno obavešteni o tome. Kažem da nas je malo, kažem da su ljudi neosvešćeni, a neki su vjerovatno i neobavešteni i da je šteta što ne shvataju poruku studenta. A kad dođete sutra u školu, će im biti neprijatno? Ne. Njima? Zašto bi im bilo nekome? Pa ovima koji nisu došli? Pa verovatno ne. Ima li neka poruka? Poruka za sve... Vas ovde ima 20-ak. Ajde. A ima vas koliko? Mnogo. Dao Bog. Naravno radi u prosveti, ali nije samo do prosvete. Trebalo bi mnogi da se osveste i da se društvo dovede u red. Poruka biciklistima, studentima, svim studentima da izdrže jedno i drugo. Da prave pauze koliko treba, da se druže sa ljudima usput i da pričaju sa njima, naravno.